Pevač Haris Džinović važi za jednog od najpopularnijih na domaćoj estradnoj sceni. Osim po glasu i hitovima, Haris Džinović je poznat i po više nego upečatljivom stylingu ili tom njegovom čuvenom šeširu koji nikada ne skida. Zaista neizostavan deo njegovog imidža jesu šeširi i skoro da se ne može upamtiti trenutak kada javnost mogla da ga vidi bez ovog detalja. Jedna stara fotografija je osvanula na Instagramu i na slici se nalazi Haris u izdanju koje niste mogli ni da zamislite. Haris Džinović bez šešira. Doduše, retko ko zna da se Haris bavio pre i ribolovom, a njegovo morsko izdanje bez šešira u kupaćem iznenadilo je njegove fanove, izazvalo mnoštvo komentara. Da li biste vi prepoznali Harisa Džinovića bez šešira? Da li uopšte Haris Džinović Haris Džinović ako nema šešir? Šta vam se više sviđa? Haris sa šeširom ili bez? Pišite, subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.